I napokon smo došli na izvor, što se kaže po naški, za pirotske tikire. Sa nama je Nikolić Saša i Sava Držina. Inače, Saša je rođak, jedini rođak sa Beckom, je li tako? Tako je. Kako mu je njemu ime i prezime, evo još niko nije to rekao. Nenad Mladenović. Nenad Mladenović. E sad još jednu stvar, pošto vidim neke komentari, a nadimak mu je... Beli, Becko. Znači nije Besko, je li tako? Becko ne. Da, to je verovatno su sa Besijem Riđenim ovim sinom pomešali, pa tako... Moguće, ja nisam čuo da ga zovu tako. Kaži mi, ti si sa njim bio kad je on pravio te golubove kao mali. Jesam. Gledao si, znaš kako treba da izgleda. Znam. I kad si nabavio te njegove golubove prvi put? Pa... Da sam bio više zainteresovan, imao bi te golube još od malih nogu. I znao bi da ih... Napravi. Kao što je on pravio. Teo je da ti pokaže. Da mi pokaže, Pa ali... i do sad nikom ništa nije teo da pokaže, ti si imao sreću, Imao sam. ali nisi iskoristio. Ali, nažalost, pre njegove smrti, on je sve golubove što je imao, njegove tikire i još tamo nešto, sve je dao meni. Samo meni. I koliko je to bilo ptica u to vreme? Pa, bar 50-60 tikira su bili. To iz matice, Iz tako? maticu, sve, i maticu, i mlada, i sve što je imao, sve mi je dao. Koliko čujem, tu je odmah došao Vlada, pa ste tu neku selekciju vršili, je li tako? Vlada Marković on je glavni ili bio. Debok, je li tako? Tu je i Vlada, zato ga i pominjemo, mislim, evo ga tu. Glavni je odmah... Odradili ste selekciju, naravno tu ste zamenili neke ptice odmah u startu, je tako? Naravno, odmah sam se jako slutao s Vladu da me usavrši. I tako da to je rezultiralo da prošle godine kad smo došli kod tebe preko 100 komada je bilo kao puckice, međutim sad nije tako. Sad nema to. Nema, bit će, ja se nadam. Nema to, ima, ali nije to kao prošlu godinu što je bilo. Pa razlog je što pustaš golubovi, lete ti golubovi, oni su za to i jaki, ali izgleda... Ne zatvaraš ih uopšte. Zato verovatno i kobac nosi, pretpostavljam. I mačke, i kobac, i sve. Pa ja mislim da je krajnje vreme da se tu malo zatvori to da se izvede neka ptica, jer to je jaka krv, čista krv, je tako? Pa mora da se angažujemo više. Evo, tu je ovaj gospodin Vlada, on će da... On kao najmlađi član. Član, da. Najmlađi, sa njim ćemo da vidimo. Šta je meni interesuje? Da li si ti još nekom dao od tih beckovih golubova? Ne. Nikom baš? Ne, tu sa Svadu smo samo... Nema. Zato što ima nešto se pojavilo u Dimitrov i tamo, ovamo. Znaš odakle je to došlo? To nije od tebe? Ili ovom perici, ovamo jesi dao, ovom, sad ne znam, dvoje perice imamo. A, ovaj, pera... Ovo iz Tigar je nešto. Da. Uzimao je on, ali on više voli žabesti i špicasti. A takve je tvoj otac bio nabavio od kog, reče malo pre? Reče od Riđe da je nabavio, da je imao ceo kavez, da to malo pre pričao, on sad trenutno nije... Kad nešto reče Vlado, a? Da. Od Riđe nabavio samo špicasti i žabesti, ali to je verujem bilo mnogo pre. Evo, gospodine, pogledaj u kameru da te ima. Tu si. I tako da tu nisi ništa petljao kasnije. Ne. Tako da ja i dalje tvrdim da je ovdje najčistija ta linija. Samo sa ovog dečka. Samo sa Vladom, znači, pa dobro je on. I tu se vidi, pazi, vidi se na osnovu boje da ste vi birali samo te plamene. Svi su crni kao čavke, ja se izvinjavam. I svi su u fulu, tako da pretpostavljam da ste samo te plamene forsirali. Ne znam da li je bilo kod Becka, bilo i žabestih, bilo je i beloglavi. Bilo je, ali, gledaj, dosta je bilo i stari već... Iz glavne matice iznošeni. Iznošeni su već, bili su stari naši, oni vremenom na vreme, oni dosta i ugine. Nije on, nisu već bili odmladeni. A od potomstva što se tiče, to je razneli kopci. To je glavni moj golubar, otac. Dobro, bar imate najstegnuti golubi koji ilete. Pa ne mogu da se žalim, vi kažete, ajde. Pa sad pazi ovako, mi smo napravili standard za pirotskog tikira. Evo ga ovde, zvanični standard. Imamo sad, s obzirom na tvoj doprinos, isto da kažem, kad smo mi prošle godine krenuli da istražujemo i da se bavimo s ovom
rasom da je obnavljamo. Od tebe smo dobili 2 para, je tako bilo? Kako je bilo? Evo, stoji nešto komada, birajte. Birajte koji vam se sviđa, slobodno uzimaj. U znak Tako je bilo. poštovanja prema i očuvanju pirotskog tikira, Saša Nikolić je tako. Dakle, I imaš sad tu i taj standard, da malo standard je građen na osnovu tih istorijskih podataka koje smo prikupili o pirotskom tikiru. Veliki utjecaj imao taj tvoj rođak Becko. Evo koliko vidim nakon toga i ti Vlada i još neki ljudi, hvala Bogu, rasa se održala. Morat ćemo više da se angažujemo. Ja se nadam, nama je ideja da napravimo i prvu izložbu sa jedno 600 tikira. Ako Vlada dozvoli, ako misli da je to dovoljno. Da li će biti Vlada ovdje na 600 komada? U boji. Vidjet ćemo, pa ja sam nadam da će tako biti. Ozbiljna Ništa. Ozbiljna ekipa ovo. Znači, hoćeš da radiš tikiri sad? Sviđa ti se priča. Vlado, šta ćeš da izjaviš ti za? Ozbiljna ekipa. Šta, nek ti je sa srećom i od tebe očekujemo ozbiljnost. Greota je da takvu jednu istoriju i takvu čast koja ti je data da se to protraći. Pogotovo jer si imao dodir, imaš i krv golubove i imao si neku mogućnost da nešto i naučiš od toga. Mi se nadamo da ćeš ti to sve da iskoristiš, da mi ovu rasu... Da pokrenem opet aktivnost. Da ovu rasu zaštitimo i kako treba. Tato ćeš da pozdraviš, pošto nije tu trenutno. Žao nam je što nismo mogli da popričamo malo o istoriji tih tikira iz ranijih godina. Ali dobro, šta je, tu je. Eto, pozdrav svim odgivačima, pa se vidimo na nekom drugom mestu. Pozdrav, ćao.